Ono što moram ovako javno da pohvalim jeste i aktivnost vašeg PR tima na društvenim mrežama. Moj kolega Aleksandar Ilić prosto nas bombarduje preko Twittera, Instagrama, Facebooka i ne možete da ste nišli, a da ne propratite sve ono što se dešava. On često dolazi i na vaše treninge, onda vas slika, onda tu provlači neke vaše rečenice, tu su i snimci sa vaših gostovanja i to vam puno znači i to je dosta dovelo publiku na čaje. Negde ste se približili Nišlijama i to nije bio slučaj ranije godina. Nekako je Radnički bio usamljen i potpuno skrajnut i izolovan, čini mi se, od niške javnosti. Sada je to mnogo drugačije. Prosto ne... dva, tri dana pred utakmicu, pa ne prođe ni pola sata, ni sata, da nešto ne izađe sa neke društvene mreže i prosto nisi mogao da ostaneš ravnodušan i da sediš kuće, da se ne pojaviš na stadionu. Tako sam i ja to doživjela. Evidentno je da naš marketing tim odrađuje jedan jako dobar posao. Prepoznali su značaj marketinških aktivnosti za sami klub i kao što ste rekli, jako je važno, njihov je zadatak da na neki način naprave tu jaku i čvrstu vezu između nas i naših simpatizera. Kad kažem nas, mislim na sve nas u klubu. I u ovom trenutku oni to rade zaista, zaista na jedan jako kvalitetan način. Verujem da će tako i da nastave. Nema razloga da ne nastave u ovom tempu i njima isto velika zahvalnost za sve ovo što su uradili, a nije im bilo lako. Verujte, ja sam onako u prolazu, često svratim do kancelarije kluba ovih nekoliko dana unazad pre evropske utakmice, bukvalno nisu znali gde im je glava. Radili su od 0 do 24, što bi se reklo, i stvarno svaka im čast. Ali opet, kruna svega je kad vidite da taj rad koji pružate daje rezultat. Tako da verujem onda da su... Onda je to prava stvar. Tako je. Verujem da su i oni srećni i zadovoljni zbog svega toga.